Dobrodošli na kanal Fajter. Naš i vaš gost je Mladen Kecman, rvački šampion, inače i doktor nauka u sportu. Pričat ćemo o svemu tome. Zdravo Mladene, kako je? Dobar dan, hvala vam na pozivu i čast mi je zadovoljstvo da gostujem kod vas na kanalu Fajter. Hvala ti, pričat ćemo o tome. Ti si, za tebe se kaže i sam pričaš da odrastao si na strunjači. Tvoj otac je bio takođe veliki šampion u rvanju. Jeste, specifika je ta da sam imao privilegiju da budem u porodici vrhunskih sportista, gde je ozbiljan pedigre i to mi je kasnije u karijeri mnogo pomoglo. Često je odmagalo, ali u principu suštinski je jako pomoglo. Bukvalno sam prvo propuzao na strunjači, pa prohodao, pa onda počeo da treniram. Tako da, moj život je bio u tom smislu specifičan. Možda ne mnogo različiti u tim početnim delovima od drugih sportista čiji su se roditelji bavili vrhunskim sportom, ali ja sam imao privilegiju da mi otac bude vicešampion sveta, 2 puta 3. na svetu, da bude jedan od 7 najboljih inženjera u staroj Jugoslaviji i što on kaže bio je najbolji sportista među inženjerima i najbolji inženjer među sportistima. Tako da sam ponosan što dolazim iz takve porodice, da mi je otac bio i predsednik Rvačkog saveza Jugoslavije, bio članom Olimpijskog komiteta Jugoslavije, tako da je i on svoj život i svoju energiju, kao i ja, faktički nasledno usmerio na sport, pomaganje drugima, a svojim rezultatima je zaslužio mnogo brojne nagrade. Je bilo interesovanja za neki drugi sport ili rvanje bilo zapisano? Ako pitate za mene lično ili... Pa jednostavno, trenirao sam dosta sportova uzgred nekako. U tim godinama tražiš se. Pa jeste, ali ne, rvanje je bilo bazično, standardno, a svi smo se oprobali i na tenisu, i na fudbalu, odlično sam igrao i fudbal, i tenis, i košarku. Košarku nisam trenirao, nego nam je to bio vid zagrevanja na treningu u rvanju, ali sam se pokazao kao izuzetno dobar i košarkaš. Sa koliko godina se opredeljuješ i počinješ da treniraš? Pa to nije bilo opredeljenje, jednostavno instinkt je to bio, to je jednostavno neki instinkt i životni put, ali onaj deo gde sam se opredelio baš, znate šta, ja sam sa 8 godina bio prvi put pionirski prvak države u Zagrebu, tad je bilo ti pioniri do 10 godina, ili tako nešto za te, kako su to zvali, proletarci, ne znam nije, ali našao sam jednu knjižicu gde sam se iznenadio da sam 84. godine našao svoje ime da sam bio prvenstvo Jugoslavije, pa imena, posle 84. godina ti najmlađi, da sam bio prvak države, eto sa 8 godina, ali one stare Jugoslavije. Tako da ne mogu kažem u kom trenutku sam se opredelio, možda je taj prelomni period bio u onom trenutku kada su sva moja generacija u 7. i 8. razredu, kada su izlazili u kraju šetali, ćoškarili u školskom dvorištu ili šetali po kraju. Kod mene su 7 znalo da sam na treningu i možda je taj moment kada mi je bilo malo žao što oni izlaze i druže se, a ja moram na trening, kad sam shvatio u stvari da sam ja njima zanimljiviji, što sam na treningu, što vikendima putujem na takmičenje, obilazim Jugoslaviju u tom trenutku i pola Evrope sa nepunih 13-14 godina. I kad se pojavim jednom mesečno ili jednom u 2 meseca u njihovom društvu, shvatio sam da sam ja njima mnogo zanimljiviji nego oni meni. Jer moj život je bio dinamičan, bio ispunjen mnogim stvarima koje naravno sport i to okruženje donosi, a oni su jednostavno sedeli ispred zgrade i pili pivo ili ne znam nija. Malo mi je uvek bio žal za tim devojčicama koji su bile tu u kraju, ali to se naravno kasnije... Ne mogu kažem nadoknade, ili ružno bi to zvučalo, ali nekako višestruko isplatilo. Uravnoteži. Uravnotežilo se u smislu kvaliteta. Ja znate šta, postajete kvalitetnije ličnosti i odmah ste predmet interesovanja i kvalitetnijim osobama oko sebe. Ali već u 15 godina dešava se preloman trenutak. Ono po čemu sam ja razlikujem od drugih sportista, pričamo o toj delu karijere, da je to bila 1991. 1992. godina. Meni je 1990. godine bio Bugarin trener u Radničkom na Crvenom krstu, bio mi je trener olimpijski i svetski šampion Georgi Mrkov, koji je bio u jednoj godini olimpijski, svetski i evropski, to je u 2 godine. Olimpijski, evropski i svetski šampion, on mi je bio trener u Radničkom, međutim, kad se u Jugoslaviji zaratilo, on se vratio za Bugarsku, a ja, završavajući 8. razred, upisao sam u Beogradu srednju školu, gde sam imao, nekako sam se odvajao od drugih. Ja sam u školu išao sa 2 kompleta oprema. Išao sam kod 6. Beogradske gimnazije, geodetska škola. Ja, na primjer, kad idem popodne u školu, ja ponesem 2 opreme, odem od 11 do 1 treniram, ustane malo ranije, učim, od 11 do 1 treniram, u 2 odem u školu, završim do 7, pola 7, izađem malo ranije iz škole i u 7 u Radnički na drugi trening. Jer mi je mokra oprema ova prva od prepodnevnog treninga, morao sam da nosim 2 opreme. I to moja razredna posle 3-4 meseca kad je saznala da ja tako radim, a bio sam vrlo dobar, odličan đak. Ona se iznenadila, nije mogla da veruje kako ja živim i na koji način imam te neke van nastavne aktivnosti i obradovala se. Jednostavno me svima pokazivala kao jedan ozbiljan primer, jer to je bilo u principu u to vreme jako redak primer. I onda kad je se zaratilo i završio sam osnovnu školu, upisao srednju, jednostavno u Srbiji nije postojala sportska gimnazija. Taj trener koji je otišao tamo mi je predložio da postoji u Sofiji jedna centralno sportno učilište se zove, to je centralna sportska škola, da iz svih gradova gde postoje sportske škole, najbolji sportisti dolaze u tu školu. Ja sam imao privilegiju da budem jedini stranac tamo i to je po ruskom sistemu ozbiljna priča. Jednostavno, majka i otac su propustili meni da ja to odlučim, naravno imao sam njihovu podršku, ali se sećam svakog puta kad sam odlazio da je majka preplakala taj moj odlazak i nekako sad tek shvatam koliko je njoj bilo teško. Da, iako je to 300 km, tako malo. 340 km, ali 91. druge, 3. i 4. godine dok sam ja boravio tamo, vozovima se išlo, bila je kriza, vozovi su bili puni, jednostavno nemoguća misija bila lako i lagodno putovati do Sofije zbog švercera i ne znam ja celokupne situacije. Kad sam otišao tamo u Sofiju, bio sam lošiji rvač, iako se rvem od malih nogu, u toj školi gde sam ja bio, sam bio lošiji rvač i od mlađih od mene i od lakših od mene, jer kod nas se rvanje se deli po kategorijama težinskim i uzrasnim. A kad ste vi slabiji od nekoga koji je lakši od vas i kad je, to je onda zapitate se šta se dešava. Međutim, tražite savjet od oca ili šta se ovo dešava? Pa nisam ja tražio savjet od oca. Otac je uvek mene usmeravao onako iz senke. On je pametno, ja gledam i sećam se i borbi mojih i dan danas. Znam neke roditelje koji su bile sudije u tom trenutku, oni ustanu za svojim stolom, odu gde sudi da bi gledao sina ili da bi sudio sinu i da bi mu pomagao. Otac je baš imao kontra neku vaspitanje mene, gledao mi uvek, terao mi uvek težim putem sve da idem i dan danas je tako, nema što da verujete, ali tako ja mislim da je to pravilan put. Uvek je, kad je moglo mi se pomogne, nije dao, ako treba da se izabere između nekoga da se pomogne, uvek je bio do tih drugi, na treninzima uvek, ne mogu kažem kudio mene, ali uvek je pohvaljivo neke druge, sad ne znam, psihološki to na mene, to nije ostavilo neke negativne posledice, ali možda me čak i motivisalo, naravno, to je umereno bilo, nije to... Da se vratim u Sofiju, znači kad sam otišao tamo, bio sam najlošiji tamo ubedljivo, znači ubedljivo najlošiji sam bio i to je za mene bio jedan ogroman podsticaj. Ta energija naredne 3-4 godine koju sam ja uložio u sebe, u sport, mislim da to može samo u tim godinama se uradi. Sad kad bi se vratio ili kad bi moje dete, pitanje je da li bi poželao da to bilo ko prođe, jer to je jedan spartanski način života, i da opišem, da sublimiram te 4 godine, u toj prvoj godini sam bio loši od njih. Međutim, oni su vikendom odlazili kući. A ja, zato zbog vozova, teškog puta, dalekog, skupih karata, jednostavno nismo imali 2 marke, je bila plata, 5 maraka je bila plata u tom trenutku. Ja nisam u mogućnosti da odem kući, nismo imali novca. I onda sam ja ostao vikendu da treniram. Subotom, nedeljem sam odmarao, subotom sam trenirao, svaku subotu sam trenirao, a tokom nedelje, posle svakog i prepodnevnog i popodnevnog treninga, sam ostao pola sata duže. Šta se ispostavilo? U prvoj godini sam bio najlošiji, u drugoj godini sam sustigao moj uzrast i moju kategoriju, znači mogao sam se borim i bio sam dobar. A u trećoj godini sam bio ubedljivo najbolji. Za samo 3 godine sam postao i bugarski prvak države i pobednik na mnogim međunarodnim turnirima gde sam, kroz priču sam vam pričao, kako je cela hala skandirala moje ime u sred Bugarske. Sa Bugarinom sam rvao finale tog međunarodnog turnira. Ima to u novinama jedan onako veliki, jer u Bugarskoj rvanje je jako popularno, pogotovo tih godina bilo. Kod njih je to jedan od najpopularnijih sportova kod Bugara. I meni je onako, evo sad jeza me uhvati kad se seti samo da je cela sala navijala na meni, ja sam jako ponosan na to. I pobedio sam tog Bugarina u finalu i bukvalno eksplodirala je sala i moj trener. I taj ponos u mojim očima kada je taj trener skoči i obradovao se. A zašto su ti Bugari navijali za mene? Zato što vrlo često sam ja tim vikendima, kad oni odu, jednomesečno povedu i mene u neki grad. Tako da sam ja bio na neki način miljenik. Bugari vole Srbe, narod bugarski jako voli Srbe, s tim da politika bugarska nikad nije bila naklonjena Srbima. Međutim, ja to oko politike, da, nikad nisam se uključivao u taj deo. Međutim, narod nas jako voli, pogotovo ja sam neko zračio nekom pozitivnom energijom. Jednostavno su me jako lako prihvatili i delili smo tu energiju i tako na neki način je kretao moj put i onda kad sam se vratio u Beograd, bio sam reprezentativac, 1994. godine sam ušao u reprezentaciju Srbije. Izvini, samo jednu stvar, spomenuo si spartanski natjecaj. Jeste, da, to sam posebno hteo da odvojim. Znači, da zaokružimo te 4 godine, upisao sam tamo fakultet, krenuo na fakultet i onda se vratio u Beograd, prebacio u Beograd na Beogradski univerzitet. I to je neka sublimacija mog nekog uspeha u sportu. Ali da bi se to postiglo sve, moralo da se radi spartanski. Upravo to ono o čemu smo pričali. Ono što ne bi možda preporučio ni svoje deci, a ni teško da bi i sad mogao ponovo to da izdrži ili bilo ko, to je bio taj režim rada kad vas pitaju da li ste bili u vojsci. Ja kažem, uopšte nije važno da ste bili u vojsci kad prođete ovakav jedan sistem. Bukvalno, to je jedan kompleks, Dijanabad se zove u Sofiji, do 8. sprata je bolnica, od 9. do 11. sprata je škola, od 12. do 16. sprata je internat. I tu bukvalno se uveče zaključava u 10 sati i na 1. i na 8. spratu se zaključava zgrada. Ustaje se u 7 sati ujutro, od 7 do 8 se ide na doručak, od 8 do pola 11, 4 sata u školi, 4 časa, od 11 do 1 prvi trening, od 1 do 2 ručak, od 2 do pola 5 druga 4 časa u školi, od 5 do 7 drugi trening, od 7 do 8 večera i u 10 zaključavanje internata. To je nešto da jednostavno... Ključ u bravu, nema, tu je. Bukvalno. Imali smo mi, naravno, kao i svaka omladina, imali smo neke izlete. Hoću da vam opišem jedan događaj. Naravno, to su sve bili mladi, zgodni momci, puni snage, puni ritma. Svi su breakdance igrali dobro i mi smo volili... Muška je škola. Muška, da. U internatu su bili samo muškarci, dok u školu su dolazili, bilo je gimnastičarki, bilo je mačevanje, petoboj, bilo je devojaka u školi samoj. Međutim, u internatu su bili, to je bilo bazirano, boks, rvanje, džudo i dizanje tegova. To su kod njih 4 nacionalna sporta i to se znalo ko to trenira, to je high level, high class. Kad izađem u diskoteku, recimo u vikendu, zamislite sad jednom muškarca... To je ta anegdota, da. Da, 15, 16, 17 godina, vi izađete u diskoteku, ti igraš tamo, ono, sve devojčice oko vas, svima ste zanimljivi, i mi uvek zaglavimo, znači ne možemo često, jer ima tamo čuvar noćni koji proverava da li ste legli na vreme, da li ste ustali na vreme. I mi ostali, čak su nam prilazile devojke i pitali, je li vas plaćaju da zabavljate ovde narod? Mi smo igrali breakdance, skakali, ono salto. U rvanju je normalno da znaš salto, premec, klopku, zvezdu. To je kod nas osnovni element, to je kod nas deca nauče za 3 meseca bavljanje rvanju. Tako da je to njima bilo zanimljivo i to su nas pitali. I onda kad se mi vraćamo uveč, to bude 12, 1, 2 sata, mi onda, pošto su rešetke na 1. spratu dole i zaključeno, mi se popnemo preko rešetke na 2. sprat, uđemo kroz prozor od bolnice, kroz sobu, onda popnemo se ili liftom do 7. sprata, otvorimo vrata na pola, u 8. uđemo u onaj šaht od lifta, jer je lift išao samo do 8. sprata. Nisi mogo da prođeš liftom, jer mi smo bili smešteni na 14. 15. spratu gore, 16. zavisi kako ko u kojoj sobi. I mi onda od pošto na devetom je bio taj čuvar koji zaključa između 8. i 9. kapiju i on tu kao ima portirnicu i on tu spava i mi onda uđemo na 8. i do 10. se popnemo kroz šahtu od lifta i izađemo, otvorimo na vrata, izađemo tamo i idemo na spavanje. I onda on vidi uveče nas nema, ujutru nas ima, onda nas nekad malo grdi, malo zavisi kako ko... Izlazili smo kad smo imali dobar odnos sa tim tog trenutka koji je bio noćan, da nas on propusti malo, znalaz, da smo izašli malo i to. Tako da, jako je bilo zanimljivo i hrabro od nas, sad u ovim godinama nikad to ne bismo radili. A na primer, izlazili smo uvek u tom nekom blizu studentskog grada ili u tom našem kraju gde smo znali neke rvače koji su bili stariji sportiste i koji su vladali, da kažemo, tim krajem i onda smo mi bili zaštićeni tu. Međutim, kad odemo u grad, vrlo često se dešavalo da smo mi bili onako buntovnički nastrojeni, naravno kao i svi neki ozbiljni sportisti. I onda kad imamo neki problem, ako bilo koji iz naše škole ima problem u gradu, mi smo se okupljali i bili smo jedinstveni jako u tome. I jako je bilo popularno i poznato da nas iz te škole niko nije, kad kažeš da si iz te škole, niko nije smeo da nas dira. Ima još jedna anegdota, posle godinu, 2 dana, ja sam imao 18-19 godina, nisam bio mlad. Rvači su stvarno harali Bugarskom u tim trenucima. I ja sa 19 godina ulazim u najelitniju diskoteku sa nekim društvom, Naravno, meni su bili stvarno ti tatini prijatelji koji su tada stvarno bili jako važni i popularni u državi. Bili su mi i prijatelji, da sam ih znao preko tate. I mi uđemo u diskoteku, tamo kad imate slomljen uvod, to vam je kao da imate, ne znam ni ja, to je ulaznica za bilo gde. Ja kažem, ja ulazim na vrat, svi stoje 2 metra, bilderi neki nabildovani, ja kažem, mi smo Rvači, hoćemo da uđemo. Oni nama odmah centralni se paraju, ali kažem vam, dete od 19 godina koji još uvek nije ni formirano, nije ni zrelo, oni ti daju centralni se pare gde su oko tebe ljudi milioneri, gde su, znaš, tako smo imali neke beneficije od svega toga što su, oni su znali jednostavno da vrednuju prave stvari, što danas ne zna se vrednuju, mi nismo bili ni kriminalci, ni lopovi, ni ovo, ni ono, ali jednostavno znali su da se vrednuju prave stvari, to je ono što se sad izgubilo. To bi ja volao nekako i to uče svoje, da kažem, učenike, sportiste i svoje trenere teram da prenose to na naše rvače, da moraju, ne smiju se izgubiti te prave stvari, prave vrednosti. Tako da sam se vratio posle toga iz Bugarske u Radnički, opet ušao sam u reprezentaciju od 1994. do 2001. sam bio član reprezentacije, prvo juniorski, posle seniorski. Naravno, rezultati su doneli, bio sam 5 puta u finalu Jugoslavije, pojedinačno je bio sam 3 puta seniorski prvak države sa Vojvodinom. Da, Vojvodin u Novom Sadu. U Novom Sadu, da, Novosadskom Vojvodinu sam bio 3 puta smo bili. Tad je Vojvodina imala stvarno plejadu odličnih Hrvača, od Gorana Kasuma, koji je moj klubski drug iz Radničkog, pa Ace Jovančevića, Bušića, Zeljkovića, ne znam ni ja, znači stvarno elite tog doba rvanja. Ja sam bio najmlađi. Najmlađi rvač od te ekipe je bio 6 godina ili 5 godina stariji od mene. Znači, najmlađi rvač, pa 5 godina, pa ja. Ali to mi je sve dalo to što je u tim ratnim godinama nije bilo puno rvača u Srbiji. Ja sam se uspeo da se dogradim, formiram nekako u Bugarskoj. I eto, zbog toga sam, da kažem, na neki način bio privilegovan, iako su bile teške situacije. Trenirali smo u reprezentaciji ispod stadiona u Proleteru, Proleterovog stadiona, u nekim sobama bez kupatela, jeli smo u Kamelu, tamo prijatelj neki nam je davao hranu. Teški su uslovi bili stvarno, ali mi nismo odustajali, radili smo se, borili smo se. Žal mi ostaje, 2001. mi izletao diskus na 3 mesta, bio sam 10. na svetu, bio sam jedan od najboljih, ne možda jedan, najboljih tehničara u Srbiji, možda u poslednjih 20-30 godina. Nedostajala mi je ta malo zrelost da bi osvojio tu svetsku ili evropsku medalju. Mnogi misle da ja već imam svetsku ili evropsku medalju zbog imena, zbog popularnosti, zbog, ne znam ni ja, svog nekog imidža. Međutim, nisam nikad uspeo da osvojim tu svetsku ili evropsku medalju i to mi je neka žal, ali na kraju, posle toga, posle te sportske karijere sam uspeo da nadoknadim to i da možda prevaziđem to u nekim drugim poljima koje ćemo u nastavku da... Da, ali da ne zaboravimo pre toga... i vas računaju Ćirinu decu. Pa jeste, to je posebna jedna priča. Miroslav Čitaković, legendarni. Trenirati u Radničkom nosi mnoge stvari na svojim plećima, morate da biste trenirali tamo. koliko je to ponosno i privilegovano, ko je sve bio u toj sali, toliko je uvek bio hod po tankoj žici. S jedne strane su vam bili ljudi koji su bili, da kažem, mogu slobodno reći u kriminalu, međutim u sali se tako nisu ponašali. Međutim, kad ste okruženi takvim ljudima, vi non stop hodate po žiletu. S jedne strane vrhunski sportisti, šampioni, a s druge strane očika Ćire, koji je bio isto šampion 12 puta prvak Jugoslavije ili 13 puta prvak Jugoslavije, ali onda tu uče jednog Ljubu Zemunca, jednog Čentu, Adžima, Dragana, Srbu, Dragana Crnogorca, Srbu. Ko je od njih mogao da bude da se posvetio? Možda najveći talent. Pa da vam kažem, Adžim je bio i dan danas je veliki sportista. Jeste, Srdjan Adžemović. On je moj stariji brat i pored njega sam odrastao. Ja njega nikad nisam posmatrao. Ono što su mi ljudi pričali da je bio jedan možda jedini preživeli iz te generacije koje je, kako se zove, koje je žarila i palila starom Jugoslavijom i pola Evrope. Ja sam njega uvek doživljavao kao starijeg brata i od njega sam samo dobijao stvarno kvalitetne i dobre savete. Znači, nikad nismo pričali o nečemu što nije sport, nikad nije pokušao da priča o meni bilo šta drugo, ali toliko se s bratski s puno ljubavi posvećivo nama i treninzima i trenirao sa nama u najteže vreme. Bukvalno nas je on održao na neki način. Kada nismo bili u mogućnosti da treniramo u nekim teretanama, on nam je omogućavao da vežbamo, vežbali sa njim, a bio je vrhunski sportista. Odličan bokser, odličan rvač, odličan čovek, fizički besprekorno spreman, prava temperana bomba. Znači, a takva duša i takvo poštenje, znači čovek koji je uvek imao ispravne stavove. I ti ljudi sa ulice su uvek važili za ljude koji imaju ispravne stavove i koji su bili pošteni. Zato su i dolazili kod nas u salu. Kod nas u sali nije mogo da opstane niko koji je bio pokvaren, zao, loš. To se vrlo brzo provali i izbacete. Niko te ne pita čime se baviš, nego kakav si čovek u radničkom sali. Čika Ćira mi je, da se vratimo na Čika Ćiru, ipak je on jedan od stvarno najvećih legendi. On je misteriozan čovek. Pa meni nije misteriozan. Ali on nikad nije imao ni jednu medalju. On osvoji medalju i pokloni publici. Pa jeste, bio je specifičan. Znači, ne misteriozan, nego specifičan. Za mnoge misteriozan, ali za dete koje je odraslo uz njega, koje ga je zvalo sine do same smrti, ja sam ga vidio 5 dana pred smrt, i ovako mi je bacio pesnicu i rekao daj 5, znaš, ono s pesnicom, jer nije ni video već tada i imao nešto na oku. I rekao mi sine, znači od rođenja do smrti me zvao sine, a on mi zvao me Sima, iako se zove Mladen, moja tetka nije dala se zovem Sima, on me zvao Sima do 14. godine. Znači, jednostavno mi je dao ime Sima i tako me zvao. Mislim, on je bio najbliži saradnik mog oca. Ovi ljudi što pričaju, pola grada je treniralo kod radničkog, u radničkom, pola grada je pričalo da trenira u radničkom, ali te ne svi trenirali, ne? A nas 20 na treningu, znači, to je nemoguće. Ali jednostavno, ljudi... Ali ja kao doktor nauka u sportu moram da se osvrnem i da ostane ovo zabeleženo, da kažem nešto. On je bio veliki trener i stvarno je puno bilo i vrhunski sportista, ali on nije bio, da bi ljudi shvatili, možda će nekog to da povredi ili ne, ali ja moram to da kažem, on nije bio trener za vrhunski sportiste. Vrhunski sportisti, jer ja sam samo u jednom periodu godine trenirao kod njega. Zna se kako se deli vrhunski sport, mora se napravi bazični deo, pretakmičarski deo, takmičarski deo, posle takmičarski i bazični deo. Znači, vi morate napraviti jedan ciklus da bi taj mezociklus podelio na mikrociklus da biste izvukli maksimum svoj, da biste bili vrhunski sportista. On je cele godine imao jedne te iste treninge koji su bili jako teški i maltene neizdrživi za normalno građanina, kako smo mi zvali. Znači, građani nisu mogli dolaze tamo da treniraju. Međutim, ti treninzi su bili namenjeni upravo tom podzemlju, tom kriminalu, potencijalnim problemima koje on za vreme treninga toliko izmori da oni jednostavno tokom dana do sledećeg treninga nisu mogli da razmišljaju ni o čem drugom osim da se odmore i da na neke regularne, normalne stvari. Da nisu imali taj trening, da Čika Ćira nije napravio to u svojoj glavi, tu fikciju i napravio sistem treninga da ih ubije, oni bi pravili i gluposti na ulici. Ne samo na ulici, nego i u državi i svuda. To se uklapa u priču da je on bio društveno koristan iz raznih uglova. On je generalno, stvarno je puno ljudi dolazilo tamo i dođu 10, 15, 2 meseca, 3 i nestanu. I onda se prave ciklusi. I onda taj što je trenirao 3 meseca, on priča kao da je trenirao 30 godina tamo, ali nema veze, suština, svako ko ušao Radnički i ostao duže od 20 dana, mi ga smatramo našim. Znači, jedan trening taj izdržati je blagoslov, kamoli nekoliko meseci, ali i ta priča, i te njegove ideje i dogodoštine koje on pričao, ja sam mogu da razumem na pravi način. Znači, on imao neke vežbe, pa kaže, vadi oči. Pa to je bilo jako zanimljivo, pa lomi vilicu. Pa ide još jedan krug za maršala Jugoslavije, a taj krug traje još 20 krugova, znači to nema kraja. Pa imao tako neke zanimljive priče koju su ljudi kleli da su oni to videli, da su to njihovi najbliži videli. To su sve bile fore s kojima on očaravao ljude. Pa ću vam ispričati jednu priču. Dolazi skoro neki prijatelji, kune mi se, moj drug je gledao, išao, vozio kola za njim, on je sa džakom cigli do Novog Sada trčao i nazad, i on mu je vadio cigle i stavljao, kaže, ti brlo, 140 km da istrči čovjek od 150 kila sa ciglama na leđima, a ja sam ga poznavao, ja sam pohodao pored njega. Znači, suštinski, čak i te ljudi koji su proveli ceo život pored njega, oni dođu sat vremena, treniraju, oni meri vreme i oni odu. A ja sam živeo vreme i pre treninga i posle treninga sa njim i u nekim drugim prilikama kad nije bilo nikoga, ja sam ga poznavao. Onda kaže, jednom Rvaču, kaže, on 5 nedelja za redom donosi džak kukuruza od tate. Tata ga pitaš, sine, šta će ti bre taj kukuruz? Toliki, nije problem, imamo kukuruza. Pa kaže, čika, Ćirin golub od 70 kila, pao, slomio nogu, pa kaže, pa ga hrani, ono na terasi, Čale, prevrno očima. Razumeš, ovo je verovo da Ćira ima golub od 70 kila. Takve priče je on imao i stvarno je plenio, bio ideni vođa i Ljubi Zemuncu i Čenti i celoj toj ekipi. Ili imao ljubimce, ili se to nije videlo po njemu? Pa znalo se ko su pravi šmekere, su mu bili svi ljubimci, posle Šiško, naravno Adžim Srba i ta ekipa, i to se podrazumeva, ali voleo je Šiška, voleo je Raču, voleo je Nešu Denića, obožavao Nešu Denića. A zbog čega misliš? Oni koji su imali životinsko nešto u sebi, onda što su imali i što su bili različiti od drugih, davali su 101% sebe. To je, da kažemo, recept da se uspe. Znači, dati 110% sebe. On je to umeo da prepozna. On je umeo da prepozna i da izvuče to iz čoveka. Malte ne je svako tamo na treningu davao 110%. Nečijih 100% su većih, nečijih 100% su manjih. Ali svako je davao sve od sebe, jer on jednostavno i morao si da odeš sa treninga ako to ne daš. Povratiš, vratiš se na trening i nastaviš dalje. Tako u svakom pravom sportu. Ako vi stanete kad vam je lepo i kad vam je zadovoljstvo, od tog sporta nema ništa. Zato ja i delim, klasifikujem sportove. Kad vi dete svoje pošaljete tamo negde, dok ono trenira, dok mu je lepo, tu nema rezultata. Nema pravih rezultata. To je kao u školu. Idite, pa nek dobije keca, pa nema veze. Ne, vi ga tu naterate da da svoj maksimum. E, tako treba ga naterati u sportu. Pa kao on neće trenira, teško mu je. Pa teško mu je u školi, pa ga teraš. Znači, roditelji su ti gde najviše greše. Nisu tu deca problem. Problem su nam roditelji koji su postavili jako sebični, izveli su jako sebične generacije, ali ćemo to u nekom... Da, ali moramo ovde, kad ste spomenuli roditelje, u jednom ranijem razgovoru, privatno smo časkali, rekli ste mi, mnogi moji prijatelji iz mladosti, koji nisu imali podršku porodice, danas nisu živi, pokojni su. Pa jeste, to je... Pa to je taj moment, porodica kao oslonac. Jeste, sad, ja mislim da nije samo to dovoljno. Nije to samo dovoljno da imate podršku da biste skrenuli s puta, nego treba da biste bili uspešan čovek, treba još jača podrška porodice ili malo da kažemo da pređete granicu prijatnosti. Znači, mora se pomoći malo u životu. Jer danas mi sve imamo u Beogradu, a dođe neka devojka ili muškarac sa brda nekog gde je muzo, gde da bi krenuo u 8 u školu, on od 6 do 8 muze kravu, počisti ono tamo, izvede ovce, iseče drva, pa ide u školu. A naše krene u 5 do 8, krene u školu i onda je škola ovde ispred zgrade. I onda se vrati, onda ima gotovo spremno da jede, on mora da procedi sir, da usiri, da napravi kiselo mleko, da ovo, da ono, pa tek onda da jede, razumeš? I skoči, preskoči potok. I ono dođe i onda grize, grebe, završava fakultete. Ti danas Beograđanina da imaš da nije završio fakultet, pa to je tragedija. To je tragedija. Šta je on radio ceo život? Čime se bavio? Ja sam trenirao 2 puta dnevno i završavao redovno fakultet. Pa magistrirao, pa doktorirao. A znači, nas troje je možda bilo vrhunski sportista na fakultetu. Nas troje. na fakultetu za sport tri vrhunska sportista u generaciji. Pa šta ste vi došli da studirate, šta si trenirati? Pa kad sam bio mali, igrao sam basket, trenirao sam futbol, pa šta si, ne razumeš? Čime si ti bavio, trenirao pa rekreativno? Pa ja kako zove, koliko oni treniraju futbol, ja sam toliko se zagrevao u futbolu pre treninga. Jer me shvataš i onda mi kaže neko, ja sam sportista. Slažem se, ne može svako ni da istrpi to, ne može svako ni da prođe to, ali mora se zna neki sistem. Hteo sam da se vratim na Ćiru i treninge i to sve što koliko ima tih mojih drugara koji nisu preživjeli tih 90-ih godina gde smo odrastali zajedno i samo smo preživjeli mi koji smo imali jaku porodicu. To je jako važno. I gledajući život 90-ih mene i gledajući život danas ili zadnjih 15-20 godina, potpuno dve različite osobe. Tad smo morali da se dokazujemo, morali smo da brinemo o svemu, čak smo i prelazili neke granice, naravno u skladu sa godinama. Danas je totalno neka druga priča, sad si danas doktor nauka, potpredsednik Sportskog saveza Beograda, u Rvačkom savezu Srbije, član izvršnog odbora i nekako edukuješ tu decu, ali nikad ne bi svoj menio život za bilo šta drugo, niti bi ispravljao. Jer treba znati jedno i drugo, naravno ne preći granicu, ali bukvalno ti dok sam ne opipaš i ne prođeš to, ne možeš ni da znaš stvarno pravu težinu tih reči. A hteo bih da se osvrnem u ovom životu na još jednu veliku legendu, pored mog oca i Čitakovića, jedan čovek koji je onako više iz senke u gradu Beogradu, da kažemo, bio, ali daleko, daleko jači kao trener i daleko, daleko jači kao institucija, a to je profesor dr. Zoran Čirković, koji je redovni profesor na fakultetu, penzionisao se pre 2 godine. Jako skroman čovek koji svojim delima pokazivao šta je pravi sport i šta je pravi put. Ja ne mogu da se ne osvrnem na njega i da ne kažem, to evo, da vam kažem parametar, pa neka evo prosečni građanin proceni, on je bio jedan od trenera Mate Parlova, znači profesionalnog i amaterskog prvaka sveta. Bio je trener Bečanovića, prvaka sveta u džudu. Bio je trener Nana Pantića, 3. u Evropi u džudu. Bio je trener Kasuma Gorana, 2 puta 3. na svetu i 3. u Evropi u rvanju. Bio je moj trener. I znate šta je da ste trener koji, kako se zove, da ste vi trener koji je nekoliko sportova, ne samo kondicioni trener, nego i metodologiju, i tehniku, i taktiku svih sportova znao, koji je toliko radio i svaki trening sa njim je bila jedna nova životna lekcija. Gde ono što vi mislite da je neki običan razgovor, da je to ono što nas sad prati i da nas odvaja od druge dece, ono što smo mi čuli od njega. A njegovo, on je iz Peći došao za Beograd da studira i ostaje u Beogradu. I on je taj primer koji je morao da dođe i da se bori i ovde nije mogao da, nije imao ko da mu pomogne, nego sam morao da se izbori, kao i moj otac koji je ratno siroče. To sam zaboravio da kažem. Zamislite, imate jedno ratno siroče koji nema roditelje, a bude vrhunski sportista, jedan od 7 najjačih inženjera. I onda neko ko ima sve kaže, ja ne mogu, teško mi je. Ja se ježim na to. To je ono što mene boli i što ne mogu da dozvolim da barem ne utičemo malo na tu decu i da ih ne usmerimo u tom pravcu. Ne mogu da budem nem i slep na to, jednostavno ne mogu. Iako mi zameraju, ti si Spartanac, ti vaspitavaš svoju decu tako, pa moje dete ima sve, bukvalno ima sve. I kakav će on čovek biti? Moja žena se ne slaže s tim, ali ja moram to da kažem. Kako ako si ti njemu dala da nasledi stanove, da nasledi novac, da ne mora se bori ni znači, pa koji će motiv njihov biti? Pa to znači mora da ide ili u drogu ili da skrene sa puta, to ne može bude, znači mora da ima motiv da se bori, ne može sve da dobije. Ba može kao evo ima tu dece koje su imala sve pa izrasli su u normalne ljude, ovo ono, ali koji je to procenat? Ja treba gledam u pasulj. Pa čak i oni su mogli mnogo bolje. I ne slažem se, kad zagrebeš, ti ih površno poznaješ, ali kad zagrebeš malo i ti koji se nisu borili i oni imaju sigurno mnogo više falinki nego oni ljudi koji su došli i borili se i grizli i grebli da ovo je nešto. Da se vratimo na profesora Ćirkovića, toliko generacije izveo, toliko se posvetio svoj život duhu. Ja kažem, imam 3 čoveka u svom životu koji su mi pokazala da materijalno uopšte nije važno u životu, da je duhovno mnogo važno. Ne, nije presudno, uopšte nije važno. Oni su svojim ličnim primjerima. To je moj kum Radikić, koji je bio književnik, u stvari koji je živi još uvek, koji je književnik, koji je svojim primjerom pokazao da njemu novac ne znači ništa, ali deca su mu zato sad izuzetno uspešna. Sa divnom jednom suprugom koja je moja kuma koju obožavam najviše na svetu. Znači, ona je jedan predivan čovek i oni su svojim primjerom i životnim ponašanjem pokazali da je to istina i da su deca postala vrhunski ljudi i da su oni srećni bili do danas. Drugi čovek je Zoran Čirković, koji je živeo uvek od svoje plate i radio je sve nas koje je okupljao kad je 5 maraka bila litra goreva, on je dolazio po mene, prođe pa idemo u fit studio gore da treniramo. Kako se zove, nije mu bilo teško. Zadnji dinar je davao da bi nas... Znači, jednostavno je želeo to od Vuka Rašovića, bio sin, njegov zin Marko Čirković, Bane Rašović, ja, i bilo su još 2-3 momka, Tesla, Ivan, i 2-3 džudista, znači onako 2-3 džudista i ja, i Rvač. Tako da, iz tih teretana posle vučem neke i današnje najbolje prijatelje, kao što su Marko Sloba, a iz Rvačke sale, naravno, moje životne kumove, prijatelje koji su u toj sali. Najbolja prijateljstva su mi iz te Rvačke sale. Tako da to su neke stvari. Da se vratim na profesora, i on je bukvalno ceo svoj život dao, evo danas je u penziji, jednostavno živi skromno, tiho, ne eksponira se, ali na pomen njegovog imena, kogod je prošao kroz njegovu salu ili fakultet, ne može da ostane ravnodušan. E to sam hteo da kažem, znači postoje su 2 tipa. Jedan, da kažemo na neki način, čovek koji me vuku kroz vrhunski sport, koji mi je dao taj modelitet života, otac koji mi je bio ključna karika koja me usmeravao na neki njegov specifičan način. On je uvek mislio da on to radi tiho i tajno, ja sam uvek znao šta radi, ali mi je prijelo to. On je mislio da on na foru, on to mene, znaš, izmulja da ja to uradim što on misli. On je uvek to mislio da on to nešto kombinuje, ali jednostavno to je bilo dobro za mene, zato ja nisam mnogo se ni udubljivao u te stvari. I naravno bio je Čitaković koji je tu bio senka, legenda Beograda, 60-ih, 70-ih. A takođe je, znači, tačka u mozaiku, pločica bez koje ne bi sve to, naravno. Jeste, pa nema šta, ne bismo imali taj šarm, znate šta, nema ne, kažeš dolazim iz Zvezde, dolazim iz Partizana, to može jedino fudbalerčići da kažu da ti dolaziš kao iz Zvezde, iz Partizana, ozbiljni sportisti dolazi iz Radničkog. Malo sam se našali. Naravno. Našali sam se malo. Dobro, ta fama kruži, ali još jedna fama, da se vratimo na samo rvanje. To se odavno priča, da su najbolji, recimo, telohranitelji, baš rvači. I u mnogim tim specifičnim zanimanja posle karijere, rvači su se pokazali kao najkompletniji. Pa znate šta, rvanje... A to nije samo što je bazičan sport, ima tu još nešto. Vidi, to, da vam kažem, vi kroz, kad dođe dete da trenira, ono kaže, jao, i teško je, boli me ili ovo, ono. Pa sve što je teško, to je kvalitetno. Što je teže, to je kvalitetnije. Ne možeš ti da igraš košarku ili igraš fudbal, umoriš se, staneš. I ništa ti se ne desi. U rvanju ili u boksu, ako staneš, ti si na glavi. Ne možeš da staneš, znači nema stajanja kod nas. Tako da, najbrže rastoći sport je mix martial arts, MMA, i osnovna baza je rvanje. Zašto? Zato što je najkompleksniji sport. Zato što vuče bukvalno sve segmente ljudskog organizma. Vi da biste bili vrhunski rvač, morate da budete eksplozivni kao sprinter, inteligentni kao šahista, da biste mogli da odreagujete, da osmislite, morate budete jak kao dizač tegova, da biste mogli podignete, da budete snažni. Znači, bukvalno sve segmente svih sportova morate da posjedujete maksimalne da biste bili ozbiljan rvač. I šta onda kad ste spretni, okretni, brzi, eksplozivni, snažni, onda, naravno, onda bilo koju delatnost posle da obavljate, da vam to ostane i da možete budete dobri. Vaša percepcija je bolja, brže reagujete, možete... Međutim, to su samo za telohranitelje u nekim, da kažemo, gustim onim mestima gde možete telom ili u klinču da nešto odreagujete. Kao što vaterpolistu ne može 5 nas da udavi u vodi, tako ni rvača ne mogu 5 golorukih ljudi da možda savlada ili da se izbori sa njim. Međutim, danas sa snajpera te skine ko će, ne može zaštitiš ti nikoga. Danas ako hoće neko da te... Da, za gradske uslove, diskoteke, klubove... To je neki način da se pokaže koliko je rvač dominantan u nekom, da kažemo, prosečnom životu i koliko je rvač dominantan u tim nekim stvarima. Kod nas svako dete radi odličnu gimnastiku, radi odlično, je snažno, eksplozivno, ima dobru motoriku, morfofunkcionalne sposobnosti su mu na maksimumu. Tako da sve to je onda proizilazi da vi možete da kažete da su najbolji ne samo telohranitelji, nego kasnije u nekim drugim veštinama da su dobri. I ona moja preporuka roditeljima je da obavezno decu koja žele da se bave bilo kojim drugim sportom, da im je jako dobro i bilo bi za preporuku da dođu, ako ne mogu godinu, dve dana da izdvoje za to, neko, barem ono letnji raspust, 2-3 godine po 2-3 meseca kad imaju pauzice, da ih dovedu na rvanje, jer će one lupama koje u košarci bolje će da se zagradi, imaće bolji osjećaj, bolju borbu za loptom pod košem, ako je u futbolu bit će čvršći u duelu, eksplozivniji, znači moći će da iskoristi... Zato je baza je u rvanju. Ja sam vidio to 2-3 puta, zato ja kažem, ima mnogo vrhunskih futbalera, ali ih je jako malo procentualno. Znate šta, vi kad šutnete nekog fudbalera ili u duelu se sudarite, on skoči, napravi kolut i nastavi da trči i da go. Ili uradi, ja sam vidio čak, golman skoči ono na njega, on salto neki, on udari ga, padne na noge i da go. E, to rvanje ti daje. To je rvanje. Vesa Petrović je bio košarkaš odličan u Partizanu, posle u Belgiji igrao, njegov rođeni brat mi je mnogo dobro drugi Vesa, naravno, ali je bio rvač i on je izgubio od mene jednu borbu i naljutio se i prešao u košarku. Ali mu je to rvanje koje je trenirao tih 10 godina pre toga, mu je dalo, svi znaju da je Vesa na svoju borbenost i srčanost napravio sve te rezultate. Tako da je naravno bio dobar košarka, što je neosporno. Da ne znaš da igraš košarku, a da budeš vrhunski, ali hoću vam kažem, tu finesu koja ga je odvajala od ostalih i da je napravio odličnu košarkašku karijeru je to rvanje. Ja imam, Jestrović je trenirao rvanje, Nenad Jestrović, fudbaler je trenirao rvanje, jeste, kako zove, on je iz Obrenovca. I on se seća borbe kad je rvao sa mnom, ja ga se ne sećam, nisam ni znao da trenirao rvanje. Ali tačno te, kad analiziraš te neke sportiste koji su onako malo odvajaju po tim fizičkim sposobnostima, to tačno ili trenirao džudo ili rvanje ili tako neki sport koji je... koji je jako dobar pripremni sport za bilo koje kasnije bavljenje. Šta savjetujete roditeljima? Kada da počnu? I da damo kako da to teče? Pa znate šta, deca mogu u te igronice i te školice sporta da idu kad god, ali to je na nivou da si sami poigrate s njima. Ako nemate vremena da se bavite s njima, onda možete ih dajete. Ali dete pre 5, 6, 7 godine ne može se bavi sportom ni na nivou rekreacije. Realno ne može, drže ga pažnja, odvedete u školicu, on napravi jedan kolut, čeka 20 minuta da napravi drugi kolut, da bi ga trenerovao i vi platite neku članarinu za 5 kolutova taj dan. Mislim da Međutim, kad roditelji dovedu decu kod nas, koje god dete, koji malo onako šire poglede ima, dovede dete kod nas, jako im se svidi ta dinamičnost, da deca tu brzo rade, da su okretna, da brzo napreduju, da imaju to nešto što nema na drugim mjestima. Ja sam vodio svoju ćerku i njenu sestru od tetke, vodio sam ih po svim živim sportovima i onda smo otvorili mi školicu sporta za decu kroz rvanje, sa osvrtom na rvanje. I oni su oduševili, ja nisam hteo da imam žensku decu, jednostavno mi nije za žensko dete, jednostavno to je moje mišljenje, rukomet i rvanje nije za žensku decu. Idi, tamo igraj balet, odbojkicu, pa čak mi je fudbal pre za žensko dete nego rukomet i rvanje, iskreno. I oni kao, ne, hoćemo ovde, a ja sam pokušao, oni imali su, recimo, 7-8 godina. Ja kažem, pa što hoćete sad ovde? Pa kaže, ovde se radi, nisu znali da mi objasne, to nego kaže, ovde se radi gde se ništa, nigde se ne radi tako nešto. Znači, nešto još drugačije. Jednostavno, deca su na svoj neki jezik. Oni su prepoznali... Da, nešto. Pa znate šta, zamislite vi 7-8 godina naučiti i stoji na rukama i predmet i kolut napred i trčite, igrate između dve vatre, igrate neku košarkicu, fudbal, sve živo radite na jednom treningu, a sve kroz rvanje. Rvanje je najbazičniji sport, najosnovniji, kad se dvoje dece rode, kad prohodaju. Ako ih ostavite same, pa neće oni da igraju košarku ili da se boksuju ili da trče, nego će se uhvate da se obore, jel' tako? Znači, to je nešto iskonski u nama. Tako da je, zato to samo treba razviti. E pa i svaki sport je nastao tako od neke baze, od neke osnove, pa se razvijalo. Iz boksa je nastao kickboks, nastao, ne znam, tajlandski boks, iz rvanja je nastao džudo, onda iz, kako se zove, taj mix martial arts je nastao skup borilačkih sportova, karate je nastao isto iz boksa i tako, znaš. A kako da roditelji prepoznaju dobro mesto da dete počne da trenira rvanje ili neki od bazičnih sportova, jer svi traže odmah idu na Google. Jeste, vidite ovako, prvo roditelji imaju velike predrasude, misle, jao, tu se povređuje ovo ono. Ja sad ne mogu govorim o drugim sportovima, iako sam ja potpredsednik Sportskog saveza Beograda za sve sportove, ali jednostavno ta uža specijalnost i ne bi volio da nikog uvredim ili da kaže nešto pogrešno. Ono što ne znam, ja ne znam i kaže, ne znam je ono. Međutim, roditelj misli, ja na rvanju će dete mi se povredi, statistički. Mi nismo imali u zadnje 4 godine nijednu povredu, ozbiljniju. U zadnje 2 godine nismo imali nikakvu povredu. Desi se nekada malo nagnječi rebarce da ga boli, ali to je kao da, mislim, više se povrede u školskom dvorištu nego što se povrede kod nas u sali. Više se statistički povrede u fudbalu nego u rvanju. Ono što je važno da znate, Rvački savez Beograda i Rvački savez Srbije je licencirao sve trenere. Kod nas u klubu ne mogu da rade u Beogradu nijedan trener koji nije licenciran. Znači, od strane saveza koji nema neku školu i koji nije radio. Sa najmlađima moraju da rade najbolji treneri, to ljudi greše. I u drugim sportovima, kao daj njima nek igraju futbal, nek se dodaje on. Pa najbolji treneri moraju da rade, pogotovo u borilačkim sportovima, jer se mnogo lakše povrede deca koje počinju da treniraju, nego deca koja se bave 5 godina. Pa njima može meri štopericu, može i roditelj da im meri, ajde minut crvi, minut nemoj. Ali deci dok ih naučiš, dok im pokažeš, mnogo je važno. Tako da mi imamo stvarno dobre trenere i u Beogradu i u celoj Srbiji, imamo skoro 20 klubova u Beogradu, tako da što vi kažete, možete na Google-u da nađete svejedno. Najbolji je klub onaj koji vam je najbliži kući. Eto da vam kažem. To je najbolji klub koji vam je najbliži kući. Da može roditelj brzo da ga isporuče, da ga dovede ili da dete, kako zove, peške ode na trening i da se vrati. To je ono što je zanimljivo da roditeljima olakšamo, a on će provesti kvalitetno trening. Kao što je kad upisujete fakultet. Ako već upisuješ nešto, daj upiši najbolje što možeš i najkvalitetnije. Tako i kad treniraš nešto. Treniraj ono što je već, kad provodiš to vreme tu, kao i film kad gledate. Daj pogledam dobar film, nemoj gledam glup film. Tako i kad trenirate nešto, daj nešto što ima smisla. Nemoj mlataraš nečim tamo, vratiš se kući, ne znaš ni gde si bio, ni šta si radio. Neću da pominjem sportove, ali dođu mi deca posle 6 godina bavljanja nekim sportom, lupe se po glavi i kaže, gde sam ja proveo 6 godina? Pa ja ne znam da trčim, ne znam kolut napred, ne znam stoj na rukama. 6 godina treniram nešto, pa šta sam ja radio? Tako da svaki sport je dobar. Ljudi su imali predrasude, recimo, napravili je paralelu što je zanimljivo, vaterpolo. Kao nema puno sportova, nema puno klubova, nema puno ne mogu da naprave Ligu Evrope, nemaju dovoljno broj klubova da bi on. Međutim, ustanite vi u 6 ujutru, pa uđite u bazen, pa plivajte 2 sata, pa 2 puta dnevno. To su vrhunski sportisti, kako god i koliko god oni konkurenciju imali. Oni su ozbiljno bave sportom. Tako i da svaki sport ja nikad ne bi podcenio. Samo je važno ozbiljan pristup, dobar trener, da deca uđu, da dobiju, jer oni kroz taj sport. Što je teži sport, jači je karakter. To je borba u životu. Vaš kanal se zove Fajter. Znači, ceo život je fajt. I stalno su ti neki usponi i padovi, i stalno su neke borbe, i stalno morate se borite. I u biznisu, i u životu, i u ljubavi, i sa decom problemi, roditelji, stariji. Stalno neku borbu imate, morate da budete jaki. E, to je ono što vam sport daje, što vas pripremi. Međutim, može se desiti kao i meni da se istrošite. Onda mora da se resetujete, restartujete, da podvučete crtu, da odbacite neke nevažne delove, da prepoznate ono što je imperativ u tom trenutku i da nastavite onda još jače. Hvala, Mladene. Ovaj razgovor ćemo svakako nastaviti. Ali hoću još na kraju da kažem, kad smo dolazili na ovaj razgovor, snimatelj Nikola i ja smo primetili motivacioni, u stvari poruku vaše firme, ove razgovori vodimo u vašoj firmi, koja kaže, kad jednom u životu, čitam da ne bi pokazali, kad jednom u životu treniraš rvanje, sve u životu je postao lako. To je rekao američki trener Dan Gable. Jeste, pa to nije u mojoj firmi, to je u mom rvačkom klubu, gde sam sportski direktor Rvačkog Radnički. Videli smo taj natpis. Jeste, da, na mom kombiju to stoji, kupio sam kombi za klub, da bi deca mogla besplatno da idu na takmičenja i pomažem koliko god mogu. I sav moj biznis koji, sve što zaradim u biznisu, ja nekako usmerim, jer mislim da mi je i sport i omogućio da na neki način malo lakše u firmi zarađujem, jer ljudi vole da sarađuju poslovno sa uspešnim ljudima, sa uspešnim sportistima, i onda nekako osjećam da deo tog prihoda i novca moraš da vratiš. Jer to je jednostavno, to je neka energija koja mora da se pokreće. To je ta ravnoteža. Ja sam to mi se svidelo, to sam video kombi američke reprezentacije, stoji to od NGB-a, jednostavno je to istina. Znači, kada treniraš rvanje jednom u životu, posle je sve lako. Kad pođeš taj pakao u životu, kad pođeš tu borbu, kad na strunjači izađeš i nemaš delik sekunde da se odmoriš, jer ako delik sekunde nisi koncentrisan, ti si na glavi. Tako da, ali nema veze, treseš se, ustaneš i nastaviš. Hvala Mladene još jednom. Ovo je bio Mladen Kecman, rvački šampion i neko ko je i dobio, ali i vraća redovno rvanju. Hvala još jednom. Ostanite uz kanal Fajter.